Ajde, gazda, izvoli, reci. Ne, reci. Ja bih volao da dobijem reč da najavim Zoricu. Dobro, samo moment, da li slučajno nemaš neki rođendan? Nemam rođendan. Niko, nemoguće. Mislim, možda, verovatno ima neko danas da mu je rođendan, ovom prilikom sreće rođendan, sve najbolje. Ali, da ja znam... Neko od tvojih ortaka i komšiluka, to ne. Možda ima, ali sam zaboravio ili nikad ni znao. Pa za svaki slučaj ti čestiti. Evo, sreće rođendan prijatelju, prijateljice i to sve. Zorice, izvolite, molim, Zorica ima. Ja imam jednu malu devojčicu koja me voli i podržava, ima 4 godine i zove se Martina. Martina, pozdravljam te i ja i Leon. Ako si legla da spavaš, mama će ti preneti. Lepo. A sada, mogu ja da nastavim da tvoj posao obavljam? Sada Firči je najavio neku repliku pre nego što smo... Nije replike, nego da obavestim gazdu u vezi farme. Mi smo pospremili radionicu, da bude čisto u radijačkom klanu, ali imam pitanje, malo smo promenili raspored, pa se nadam da se nećete ljutiti. Pa, to ne bi trebalo da se događa, ali pošto se kraj približava, nema veze, sve okej. Možda ukinem kafu na jedan dan, ali dobro, to je sve. Znači, moguće je pre izbora sluga nešto reći, jel? Ako hoćete. Ja mislim da je moja poruka polovično ispunjena, treba alat još složiti, jer alat je u ćošku... Ja ste smešno! Ja ste smešno! Ja usreću se od smeha, strašno smešno. Dobro, završite. Imam problema zato što oni tecaju po nasuvom. Ja i to još smešnije, ja ste smešno, Tako da... Ja ste smešno, To je pet. Ja usreću se. Ja sisam i završite tiče, ja samo pustimo Miloša, završi, molim. Ne, mogu, ja ću. Pa, samo da moram. Pa, smej se u sebi malo, bar za sekund, molim. Kad toliko smiješ. Što znači da se, ništa, alat, da se složi kako valja, a što se kreveta tiče, to ćemo da vidimo da li će to moći da osim. Ja ću ih to oditi. Poruke prenešem, nastavi. Dobro, gazda, treba da biraš sluge. Pa dobro, gazda, si sediš ovde. Znaš ti da sam ja možda po statistici ovde vrlo čudan farmer. Što? Pa bio sam sluga, bio sam u izolaciji, bio sam duelista, evo sad gazda, bio sam izbačen. Pa sam opet tu. Ti sve probao. Još da me diskvalifikuju i sve sam završio to. I pritom sam najmlađi, verovatno. Ti će ići rade kao predavač farme po drugim zemljama. Kako se osjećao? Ići ćeš na seminare. Ajde, a sad imamo stvarno, da li si odlučio ko će biti sluge, da objasniš zašto? Ja sam odlučio. Zbog čega takva odluka? E pa ovako. Maja kad je u pismu napisala da sam ja gazda, navela je razlog da sam ja jedini od ukućana koji su ušli prvog dana, a da nisam bio gazda. Tako da sam ja rešio da sledim njene ideale, pa da vidimo ko nije bio sluga, jedini od početka. A to imamo samo muškog slugu, a za ženskog sam računao da neko ko nije bio dugo. Tako da mislim da će Zorica i Raka imati odličan duet ako ga snime Šta to radiš Dinka, a sluge će biti Milena i Maca. Ko su sluge, da. Znači Milena i Maca su sluge. Pa ja sam zaista si lepo uvod napravio za Raku i Zoricu, znači dobro, to si nas onako malo skrenuo. Nije, nego sam počeo, znaš, Dobro, odlična fora. Dobro, znači ko je definitivno Milena i Maca? Pa čekaj, stani, ne znam, a? Za nekako god da pobedi, mislim, svaka čast što je držao toliko i zaslužuje svako naš ovdje. Dragana, dobro, ali ja sam ti rekla... To me malo to je rekao, ja ću da pobedim. Ja sam rekla da po meni i to kako je Miloš ovde radio i šta se preživljavao, mislim da bi on trebao da pobedi. Brate, on je bio najvredniji od svih. Od početka držao je u farmu, da se mi ne lažemo. Sad, malo je problem što, ne znam, zbog toga što se svađao, ali brate, to što su njemu radili realno, Dragana, si videla večera za stolom, Firči što mu je radio. On ne sme ništa da kaže.
i ružno i lepo i šta god da hoće, oni ga sabotiraju i tu ga razumeš. Voli on ga čačka, ne mogu da kažem, naravno.